Veliki pozdrav na vašem novom videu koji je današnji koji za vas imam jednu ekstra priču, tako da krenemo odmah u ovu priču. Ljudi, ova priča se desila meni kada sam bio 6. razred, to jest nije se desila meni, ja sam bio prisutan dok se to desilo. Bio je veliki odmor i tu su se moja dva druga pokačila, to je samo što se nisu pobila. I znate ono kraj 6. razreda, početak 7. razreda, tu malo gas udari, gasarski tako tipično. I jedan od njih dvojice kaže kao ajde na keca posle škole, na keca znači ajde jedan na jedan se bimo posle škole, pošto su valjda jedan drugog nervirali i tako dalje. Naravno ja sam imao posljednji čas ruski, bio je 6. čas i bukvalno se cijela škola okupila iza tih zgrada. Došli su stari momci onako potpaljivali vatu i taj jedan moj drug je mog boljeg druga oborio sa leđa, to jest dok on nije gledao i tu je počeo da ga udara i onda smo mi skočili nas petorica da našeg druga koji je nekvarno oboren odbran, ali tu je oleteo i još jedan stariji lik i on je bukvalno nas od njega odvojio kada bi se oni tukli jedan na jedan. I kasnije kada se to završilo, taj moj drugi bio skoro u modricama, kasnije smo mi krenuli čim, ja sam mu nosio ranac i njima nije bio drago što je on krenuo ka kući. Oni su htjeli još da se biju na kvarnu, pošto oni su imali dogovor pre toga ti osmaci, to jest ti stariji momci sa ovim drugom koji je nekvarno oborio mog druga. Imali su neki dogovor kao da ga prebiju i tako dalje i ti osmaci su počeli nas da jure. Ja i taj moj drug smo otišli do drugove kuće, kod drugove kuće smo preskočili ogradu i onda smo prolazili kroz neke livade. Kada smo stigli do njegove kuće, on je živio na 17. spratu. Nas su i dalje jurili ti osmaci. Ja sam mu držao ranac dok je on bežao, na kraju je on pobegao, a ja sam se sakrio prodan dok su oni tražili po cijeloj zgradi. Kada su se oni popeli na drugi sprat, ja sam samo istrčao iz podruma i pobegao. Ljudi, to je bilo to se tiče priče, ako vam se vidjela priča, ostavite like, share, subscribe, vidimo se sljedeće klipu.